Aleksa! Gdje si Kermane? Brate, i ti ideš kod Vukana na rođendan? Ajde idemo. Ajmo. Ja mislim da mu je kući ovdje. On kako je dao pozivnicu, ja mislim da je u... Koja je beše ulica? Ulica Prašuma 1. Evo je, vi kako je dobro skrivena, ajmo. Ding dong. Ko je? Mi smo. E, Srećan rođendan, brati. hvala. Ovdje si. Hvala. Nemoj mu udaraš. Ovo ti je od mene za poklon. Dođi ovamo. Izvoli. Hvala. Ja, najnoviji prsluk. Ja, mi je taman? Jeste. Čekaj, ako ti nije taman mogu da zamenim sada. Daj da vidim. Nije taman moj, brat. A dobar je, dobar. Evo ti od mene i vidiš njemu u čestu. Jao, vuna u čestu. Tamo treba za krevet. Da, tamo za krevet. I treba mi ovaj čest, treba će mi... Samo da ga polomim. Opa, da sedim ovdje. Da pojedemo tortu. Sedi. Nemoj sad. Ne na tortu, tako. Ne na tortu, tako. Taman trebam da napravim krevet, ovo mi je najbolji poklon koji sam dobio. A prsluka ti se sviđa? Da, prsluki su super. I kako si? Ja dobro, krevet će da mi bude ovdje. Tako. Sad možemo da jedemo tortu. Može, daj sečem. Može. Seci. To. Lepa torta. Lepa torta. Lepa. Imamo još jedno iznenađenje za vas, ljudi. Stvarno, ali moram prvo malo da otkuntam, evo znači. Sine, izlazi iz kreveta, već je rano. Sad ću. Ajmo, Spavaš idemo. za rođendan. Da vam pokažem još nešto. Ajde, izađi. Ajde. Malo mi nisu funkcionalna ova vrata. Sad vidimo gdje je to. Gdje je poklon? Tamo? Ovamo. Kako tamo? Ovamo. Aha, dobro. Ja, hvala, super duper vatrome. Ovo je i za 53 subscribera. Ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte, šerujte, subscribeujte i naravno čestitajte Vukanu rođendan u komentaru. Da, stvarno rođendan. Ne znam ovo, stvarno. Mu danas rođendan, slavimo ga i u Minecraftu. Da, i to bi bilo to. Vidimo se, pozdrav.